knježni breg sa kestenom sastojci fil. 250 g kesten pire, 300 ml slatke pavlake, 3 kašike šećera u prahu kora, 5 jaja 1, 2 tegle pekmeza od kajsije 5 kašika, brašna 5 kašika šećera 1 kesica praška, za pecivo 100 g šlaga 3 kašike mlevenog keksa priprema umutiti belanca sa šećerom u čvrst šam, dodati žumanca, brašno i prašak za pecivo. Smesu uliti upravo ugaoni pleh i peći koru oko 20 minuta na 180 stepeni. Ispečenu koru izvaditi iz rerne i uviti zajedno sa krpom u rolat. Kada se kora ohladi odmotati je, izvaditi krpu pa koru premazati pekmezom od kajsija pa opet uviti u rolat. Izmutiti slatku pavaku sa šećerom u prahu i dodati kesten pire. Sve lepo sjediniti. Rolat iseći na parčiće debljine 1 cm. Odgovarajucu staklenu čini obložiti prozirnom folijom. Poređati rolat isečen na parčiće tako da prekrije čitavu površinu posude, a sredinu napuniti filom. Poravnati fil pa preko njega posuti mleveni keks. Pokriti posudu prozirnom folijom i staviti u frižajder da se dobro stegne. Potom je prevrnuti na tacnu i odstraniti foliju. Izmutiti šlag i dekorisati celu tortu. Za najnovije recepte kliknite zvon like i subscribe.